Komšije se žale na glasnu muziku. I neću više imam problema zbog vas. E, znaš šta, baš me briga. Ja mogu potpuno da poludim! Čoveče, ti ne znaš šta je dobra zabava. Uzmi! Da progutam? Da! Dobro! Ovo mi je najbolja dobra! Ne! Mene! Potpuna sloboda, čoveče! Kakva je glupost, rat!